Uvek postoji sumnja da će se u doba izborne kampanje više trošiti novac. Zašto? Zato što, naravno, političari vole neke popularne troškove da prave, na neki način da privuku podršku birača. I u prvi mah se činilo, kada smo gledali podatke koje smo dobili od Ministarstva finansija negde u aprilu, sredinom aprila meseca, da toga ovaj put nije bilo. Sad, jedan relativno skoro objavljeni podatak baca pomalo drugačiju sliku na ovu stvar. Dakle, reč je o dokumentu objavljenom na sajtu Ministarstva finansija, prikaz izdvajanja iz budžeta i sopstvenih prihoda budžetskih korisnika, gde vidite dosta veliku razliku u potrošnji tokom aprila meseca u odnosu na potrošnju u drugim mesecima ove godine, koja možda nešto znači. Neću ništa da tvrdim, ali je zanimljiva stvar i možda bi, ne možda, nego sigurno bi revizor trebalo da obrati pažnju sledeće godine kada bude bio radio reviziju budžeta za ovu godinu, šta se to dogodilo, otkud da je došlo do ovog povećanja rashoda budžeta, znači neki 96 milijardi dinara spram 70 u maju, 79 u martu, 74 u februaru. Možda i nije vezano za kampanju, vidimo da u martu i maju ti troškovi nisu bili veći, ali kažem, zanimljiv je podatak i trebalo bi da se ispita. Kontrola i sankcionisanje je nešto što nas očekuje, dakle, nešto što treba da udahne život svim ovim zakonskim rešenjima koje postoje u Zakonu o finansiranju političkih aktivnosti, nešto što treba da obezbedi da politički život bude čistiji od sumnji, čistiji od korupcije. Dakle, taj veliki posao je sad u rukama Agencije za borbu protiv korupcije, koja proverava tačnost svih ovih izveštaja, prikuplja, ima ovlašćenje da prikuplja podatke i od onih koji su pružali strankama usluge i od onih koji su navedeni kao donatori i od samih učesnika na izborima. I od toga koliko ta kontrola bude sveobuhvatna i od toga da li će biti pokrenute sve one sankcije nakon što se kontrola obavi, zavisit će u mnogome uspeh ovoga zakona. Naravno, nije agencija jedina koja tu ima posla. RRA može i tekako mnogo da učini proverom poslovanja medija u kampanji i da li su nekoga privilegovali, suprotno uputstvu RRA koje nalaže da se oglašavanje vrši pod istim finansijskim uslovima, a nije isti finansijski uslov ako se nekome da da plati za godinu dana, a od nekoga se traži novac odmah, čak i ako je ista cena. Tu je takođe policija i tužilaštvo koji sve one informacije o zloupotrebi javnog resursa, o kupovini glasova treba da ispitaju i naravno DRI koja može u taj posao da se uključi. Ali, kažem, ključni zadaci su u rukama agencije i nadam se da će imati podršku da taj posao obave onako kako treba. Postoji jedna dilema, u samom zakonu se pominju i mere upozorenja i prekršajne sankcije, znači trebalo bi vidjeti da li će agencija ići prvo na meru upozorenja kao što je postupila kad je reč o finansiranju redovnog rada stranaka ili će ići odmah na pokretanje postupaka.